prosto ljudi plivamo u toj Božoj ljubavi. Mi ne možemo ni da je se odreknemo, jer ona je sastavni deo našeg života. Možemo se samo svojim delima toliko zaprljati da ne možemo poznati Božju ljubav. Šta je stvarna moć u svetu? Imelem za rane umornog čovečanstva saznajte u prazničnoj emisiji RTV-a na Badnje veče u 21 sati.